climb up this. Sad nema niko. Sad niko, da. Ne vidim nikog. Ja vidim samo tebe, i sebe. Koji bug, brate, uzeo sam, ga ispravi se, uzimam vektora, a u ruki mi je ovaj, AVM. Pokazuj mi ko je AVM, ne, bug. Evo ti ovdje AVM ako hoćeš. Ma neću. Malo pre mi sve dao, znači i pušku, i SMG, i scope, sve sve, a helmet i armor nigde. Dano. Dano. A? Možeš, gde? Tamo, kod tebe, a? Evo je ovdje, da. Prvi sprat. Sad ću dođem tamo. Ja našu ACR. Toga, silent. Sira se. Ako vidiš cube, viči. Kube u ili kubizi? Kubizi, kubizi. Kubizi, kubizi. Oni se prcaju gore. To je igrač. To je igrač, to je najho. Najho. Bot. Gio, Gio, fantastico. Ju zedu na javem. Ja sam uzu AVM, ali ima još jedan gore AVM. Da, uzeo sam taj. Gore što je bio. I imaš i Anu gore. Uzeo sam i Anu. Anu i AVM. Dve singlerice. Ja nosim ovaj buđevi MP7. Ne mogu, znači nemam, imam dvojku samo scope na Anu. A treba mi četvorka zato sam AVM uzem. Treba li ti vertical? Treba mi. Evo, poneo sam. Premio, brate, AVM. Šta si naš čikved? Pedić. I evo mi ga i QBZ. Evo ti vertical ovde. Da. Thank you. Sad mi treba extend još, extend mag za obe puške, to je to, ja sam nalutovan. I ovdje metkovi još na rifle. Može, može. Stun granata može. Stun još jedan može.
da bacim ovaj bullet loop, mi ne treba. Metkovi za SMG mi ne trebaju. Ajmo na fabriku, a? Ima vreme. Five. Imamo 5. Evo i buggy, gled, buggy, marinac i onaj plavi auto. Jedan do drugi. Dobro vidiš, aha. A kad treba kola, nigdje. Lergan. To veći ranac. Ja malo pre našu prime trojku. Ti koji imaš, kec i dvojku? Kec, kec. Evo ti dvojka ovde. A vidim gore još jedan. Thank you, thank you. Ne, treba još neki metak za snajper, imam samo 15 komada. Da ti ovdje 30? Ne, može. To mi je dovoljno. Heal. Ili imaš heal? Imam dva medkita. Dosta ti je, imam tri. Piće, nijedno nisam naš. Evo ti jedno. Graj medkoj. Imam dovoljno. 370 imam, možemo u zonu. Ovdje nešto. To mi je ostalo, to. Ajmo na Echo di, prangijamo. Ajmo na Echo, tamo su se malo prepucali. Ono brdo, levo od Echo možda stanemo. Evo, pucaj si dalje, vrat, na 150. Idi levo, idi levo. Levo. Tu negdje će stane, ne, ovamo, na brdu, na 165. Tu negdje će staneš. Stani tu. Na Prime-u je, vrlo. Da, sigurno je na Prime-u, jedan. Skočio s Prime. Ne vidim nikog. Učio s Prime-a, ne vidim ga gdje je. Pa sigurno luta... A evo ga, bot jedan ti glupog bota. Imaš jedan dole bot, ja mislim. Eno ga, još jedan dole skače. Evo, auto ide. Da li ide od nas ili ka nama? Ka nama, pazi, povuci. Puci. Evo ga, stave. Tražimo se. Sad će ili s leve ili s desne strane. Evo ga. Au! Dobre.
Znači pogodim ga i počne skače. Op, to imaš jedan. A je bot. Pojadi i mene, bro. Ima nešto. To ima dva pića. Ustavljam se, odlično. Vidimo kod ovih botovi da li ima nešto. Treba još metko zave. Ma dovoljno je ovo što imam. Znaš sam i još ovdje kod bota. I ovdje još. Pa piće i jedan medik. Ovo bota. Ajmo u zonicu. Heli se popi piće. Popio se. Možemo ovamo, tu si vidio nešto? Da repetiram killer ga. Možemo na storm ovamo da idemo, a? Tu iznad storma, crveni marker. Tu negdje, iznad storma, znaš da vidimo tu da li ima neko, ako nema će se spustimo dole. Či bude zona tamo na kampu. Kampu misliš? Kao garant. Imamo još jednog igrača, ovaj Slava 098. Stani tu negdje ima. Ne vidim nikoga, ajmo ovog dole na prodavnicu. Ovaj je krme naš. Ima neko ovamo na Prime. Mislim da nema. Treba mi osmica, ajmo daj. Ajmo na kam. Možda u dropona ima, što je pao, sad je pao dropona. Saut. Čuvam. Malo pre pao. Uzmemo nešto. Samo da ne počne ovaj droka sa krme. Evo ga, puca na southeast. Mislim da je on. Southeast. Jeste, ovo su likovi. To je baš kod drop tamo. Stani desno tamo 165 gore. Eto je kod kuće tamo. Jeste. Stani tu. Sad ne znam da li su preko, preko su. Ima i ovdje i preko. Više i barakicu malo preko. Ne vidimo dan. Mada i ova baraka kod nas ima, ja mislim, neko. Eto ga taj što puca na ist. Pored barake. Aha, vidim ga. A, vidim ga i ja. U gili, va? Aha. Samo da mi dađe na čisto. Gdje? No, gotovo. Ali pucao se sa preko, brate čovjek. Znači preko gore. Da. Imamo preko. Uau, good drop. Uzmi ga. Idem da vidim, brate, kog je pucao. On je se pucao s nekim preko. Pazi, imamo onog Slava, kako se već zove.
ili. Da li ovo ima cheek pad? Nema. Nema osmicu. E, evo ti osmica. Neka, ne, ne, uzeo sam, nema veze, imaš ti, imaš kompletni snajper, evo ti osmica. Uzmi li je kod mene? Čekaj, vidim ga. Vidim ga, čekaj. U mamu mu je. Gde? Preko, trči ka baraci. Mnogi ispred baraki, kamion. Ušu u auto. Gde se? Brate, koliko ima armor ovaj kamion? Opa. Uzmi osmicu ovde. Evo ti ovde. Thank you. Imaš i medkitove ovde kod ovog. Neću, neću. Čekaj da ih pokupim ja onda. Op. Odakle? Ne znam. Ajmo u kola, idemo. Ajde. Sad. Kako nas gađa snipe srs bro? Nije li storm, ha? Ili, brate, gore je brdo, mislim da je, 75. Ist. Čini mi se, nisam siguran. Aj pogledaj gore, ist 75 brdo. Ima li neko? Ne vidim. Nemo. Gledaj. Dobro, mi smo u centru zove. Nema potreba da se mrdamo odavde, mislim. Dobro, vamo još jedan drop. Gde? Preko? Mene zanima ovaj gde. Mislim da od preko. Blizu nije bio. Znači, pogodio bi nas da je blizu. Mislim da je preko. Moguće čak da je pokupio taj drop. Da je tamo negdje. Mislim da ga vidim, brate, gore brdo, između dva drveta. Gore 105. Eno ga, eno ga. 94 sam uspio. Healy se, stani iza koli, healy se. Ja ne mogu da ga pogodim odavde. Healy se, healy se. Lepo sam ga vidio, brate. Pogodio sam je 95, ne znam kako mi je pao. Ajmo na kamp, doći ćemo. Pa nije na kamp ovo. A na kamp je, na kamp. Nisam lepo vidio. Čekaj. Ajde. Ajde. Ja gledam da vidim gde će se pojavi. Možeš prvi ovaj half, a? Sada ćemo tu ide, idem. Van zone, ali nema. Pazi da nekog nema unutra. Daj nam je ostao još dvoje. Ma nema niko. Tu mi pancir malo. Znači on će ili preko vode... ili gore... Mater ti jebem. Vidiš li ga, ne? Ne. Pokušam se popnem na krov. Neće skoči. Tamo gdje je bio više nije u zoni.
Vidiš ga, ne? Vidim nešto, ali ne znam da li je lik. Pagni. Zostanem. Popla na to. Nisam. E, vidim ga. Gdje? Mislim da će preko vode da idem. Mislim da sam vidio lik, samo za što ću pričati. North East. Znači daleko idem, mislim da će ide preko prema dropu. Ako je on. Jeste, lik u vodi. Eto ga. Dvojice su na mapu. Pa ili je tim ili je... Mada onaj Slavija mislim da još nije pao. Pa je ostao. Ej, zona vam. Da li imamo peške ili uzemo auto, a? Peške ćemo peške. Ja da vidim da li ima neki pancir pošto je polomio. Kutić je mora preko vode da krene. Aha, vidim ga. E, sad sam našao beretu. E... Kad mi ne treba. Bot je bio. Znači moguće, pa nosi, mislim da je nos pisao. Ako nisu bili Slave, onda je on ostao igrač. Jer samo njega čini mi se da nisam video. Sad ne znam ovdje da li je auto spaman ili je on došao sa auto ovdje. Gdje sam ja? Mi malo prebili sa auto. Mi smo bili to. Smo zamenili za arbo. Eti četvorka ovdje. Ma ne trebam. Da ni iz ovog kamena ovdje. Ili kuća dole, a? Ga vide? Ne, bacam bombu da vidim. Ubij ga bombom, brate. Bravo. Bio u kući, ja? U kući. Pa pretpostavio sam, jedina kuća što je značivao. Ovamo nigde nije mogo, pucao bi na do sad. Jesi sliku, čekaj, nisi. Snimao sam. Čekaj, pošalj. Pošalj sliku.